Lukić, estradni menadžer i producent. Spremam jedan značajan projekat, pa mi je potrebna podrška. Koliko? 5000. Važan projekat za 5000. Jel imaš neki za mene tako važan projekat? Ovo je pola. Pa da, druga polovina po ugovoru. Slušaj, nemoj da se zezate s njom. Nego reci ti meni šta ja da poručim Zvezdani. Njoj je tamo sve plaćeno, nema, nego sam mislio da i ti uzmeš nešto lepo onako. Šta? Pa šta ti izabereš? Molim te da malo popričaš s njom, da je tamo nešto ne maltretiraju. Ovaj kompozitor izgleda bacio oko na nju, pa da ne bude problem posle kad se vidi sada na moru. Ja imam dečka. Da sam ga upoznao? On je u Bogutovcu. Pa to je okej, ti si sad ovde u Beogradu. A jel ima taj kompozitor ime? Nije. Jel taj peder? Rekla bih da nije, ali nikad se ne zna. Znaš šta, moram da se fokusiram na karijeru i ne smem sad to da zeznem, a s tom bi to i tekako bilo. Ne, javljaš se, praviš se zvezda. Pa ja sam Zvezdana. Zapostavljaš staro društvo, Zvezdana. Nije. Ajde, mala, sedio sam ti nastup. Nastupaš večeras na proslavi mature. Da pevam tinejdžerima. A što da ne, šta je ti, Milf? Pa normalno tinejdžerima, oni kupaju CD-ove, oni su po Facebooku, to je najvažnije. Pa dobro, a kad je nastup? Večeras, Hotel Slavija. Ovo su moji prijatelji o kojima sam ti pričao. Ovo je Zvezdana naša, mlada Nada. Prelepa si, dušu. Treba nam pomoć oko svega, oko nastupa, oko koreografije i to. Ćao, mi tražimo Danju. Dobar dan. Stigli ste? Ovo je moja Galjenka. Bravo, mala, ajde! Što ti djeluješ? Nije Nada sramica, ti je artist. A nije seljski šut. Stani! Ne valja! Rekao sam kao suza, svedeno! Daj mi raskorak! Idemo ženstveno. Kuk! Gledaj ih. Pojedi ih pogledom. Prati me! Gdje ti meni gledaš pasvrt? Kako sam glup. Jesi mi provalila ti, a? Nema više mesta za mene, ljubavi će zna, i ti i bez nas, nisi tu, a još ti čuješ. Bravo. Bravo, brate. Gledaj kontest, čovječ, gledaj boj, kao u Hollywoodu je. Ova mala će pobediti na zadnjem novom realitiju, bit će u finalu 100%. Majke ti. Majke mi. Jeli, sine, a otkad si ti u mom timu, a? Nisam te viđao do sad. Ej, Seko, gde si? Slušaj, treba nešto mi pomogneš. Slušaj me pažljivo. Treba mi, pukla mi ona moja veza na televiziji. Treba da mi nađeš imena i prezimena ovih članova žirija iz polufinala. Ma daj bre, nemoj. Znam, znam. Ajde, ljubim te, pa nemoj da si takva. A? Nemoj, pa znaš u kom sam haosu. Dobro, ajde. Potpuni mi je haos. Veruj mi, ne bi verovala. Da. Joj, čekaj. Budi na vezi, samo čas. Čekaj da zvoni mi ovaj telefon, drugi kao mutav. Čekaj, čekaj, molim te. Alo, ko je? Ko je direktor? Ej, direktore, dobar dan. Šta? A kako, jeste zadovoljni? Kakva je bila matura? Pa da, deca su zadovoljni. Pa jeste, deca su najzahtevnija publika. Šta? Dobro? Dobro? Budi na vezi, budi na vezi, evo me za minut, budi na vezi. Dobro. U magacinu? Može, naravno da može. Nego, u stvari, da vam kažem, direktore, zavisi koliko bi oni to platili. Mislim, shodno njenom talentu, pa takva i cena. Važi, znači svi smo u priči, nema brige. Svi se računamo. Biće za more. Uf, dobro. Pozdravite mi gospođu. I neka sprema kupači. Dobro. Ajde, pozdravljam.
Zdravi, Vili. Gde me vodiš na ručak? Zvezda na pevu u magazinu. Meka ruka. Stegni se. I stava. Stegni koleno. Čvršće. Suza. Ispravi leđa. Čvršće. Leđa. Vuci. Novi kavijer smo dobili. Pokažem vam pre dva dana. Da, da. Šta? Izvinite, samo sekund, moram da se javim. Halo, matori, u sred pa posla, bre. Ko je? Kako, kad, bre? Dobro, ajde, javi to, razumeš? Mislim, javi odmah čim... ajde. Nastupaš u magazinu? U klubu magazin. Pa da, u klubu magazin. Lažeš. Pa ne lažem te, čoveče, evo sad mi je javio Lepi. Ako on laže mene, lažem i ja tebe, razumeš? Gde nastupaš? U diskoteci. To mora da je nešto važno. Čim je tolika sreća? Važno, matori, to ti je kao kad bi ti nastupao u Bolšoj teatru, razumeš? A ko će sve da peva? Pa nemam pojma ko će da peva, evo sad je otišao sve to tamo da dogovori, da ovo, da ono, mora da će biti nekog poznatog, tamo ne peva svako. Jel treba da spremimo nastup? Pa ne treba, nego moramo da spremimo nastup, razumeš ono? Idi sjede. Nije nužna tvoja pomoć na sekundu. Давай. Руки убери. Осторожно, не пробей. Thank you.
prevashodno. Не продавай никак не ниже, чем за... 50 евро. Gde smo stali? Kod nastupa u magazinu. A da. Nastavnice. Beograde. Da, da. Evo me, tu sam ispred Beograda. Da, idem, vodim decu na ispit u školu Josip Slavenski, da. Pa sam mislila možda ako budeš imala vremena da se možda vidim. Važi, evo, samo da se spremim i dolazim što pre. Ajde, ajde, pa posle možemo da odemo negde. Važi, ćao, ćao. Ćao. E, ljudi, ja moram da krenem. Dolazi mi nastavnica muzičku, tako da uzimam slobodno popodne. Jesmo i mi slobodni. Ako Lepi kaže da može, onda može. Ćao, bojici. Pozdravi nastavnicu. Talentovana je. Znam. I lepa je. Sviđa ti se? Mnogo. Talentovana i jako ambiciozna. Dobro, matori, ali bez ambicije ne biva ništa, znaš. Ambicija. Ambicija ti pravi ono najbolje i najgore u čoveku. Stalno menja svoj oblik. Na kraju se pretvori u agresivnost. Koja preti da uništi sve. I sve što je bilo nekad lepo, iskreno, čisto, postane prostota. Ambicija najviše uništava one najbliže. Znači, ambicija te pojede, svari te, i onda kao da te nije ni bilo. Thank you.
svu mržnju ugasiš, da se ljudi zauvek u miru bude. Ja verujem da još postoji svet ko neka ljubav beskrajna koja se želi noćima i sanja večito šareno polje mirisno i u daljini dug je sjaj ko poljubac za oproštaj. Bile ste ekstra. Vi sad ostajete sa nastavnicom Biljanom da se raspevate. Jedno sat, dva, a ja idem sa Zvezdanom da popričam, pa se vraćam kad završite. A onda idemo kući, važi? Preslatke su, jeste. Valjalo bi da ih prime. Njihovim roditeljima bi baš značilo, jer će opština da plati stipendije ako polože. A čije su? Ova mala je od Plava od Janjića, a ova druga od Marića. Dobro su. Samo nema tako mnogo talentovanih kao što si ti. Pristrasna si. Ne, ne, ne. Kako si lepa. Samo, mogli bismo da kupimo nešto od garderobe? Batica mi je dao pare, a ja nisam htjela da idem sama. A posle nećeš da nosiš. A ovo kod batici od jednom pare da mi kupi garderobu? Ne znam. Ajmo mi da zamenimo evre, pa posle da sedemo negdje, da? E, majka, otkud ti? Pa kako, otkud ja? Ne zoveš me, ne pitaš da li sam živa. Možda mi se nešto desilo, možda sam umrla. Nije, bre, evo, u poslovima sam dogušen, bre, glavuđa mi se raspada, raspada mi se. Ja dolazim u Beograd na kontrolu. Koji bre Beograd? Mene mi se blesaviš, u glavni grad. Če, kako bre kontrolu, šta ti je sad? Žučna kesa. Deče, Radojko mi našao vezu na VMA da me pogledaju. Danima sam žuta ko suncokret. Kako si žuta? Ko suncokret bre. Ovi ovde u ambulanti mi rekli da obavezno pogledam žuč, da sigurno tu nešto nije u redu. Čekaj bre, što to nisi pogledala dole? Pa šta ovi dole imaju? Nemaju ništa, idem na skener. Dobro, kad ti je taj skener? Odma, sutra. Kako bre sutra? Čekaj, gde ćeš da spavaš? Preko tebe, sine. Pa nije te majka videla mesec dana, bebo. Pa ako je sutra kod mene, ne možeš da spavaš. Što lepo miri, sine? Pa imam zakazano za preksutra. Pa šta ćeš onda sutra, majka? Da se pripremim. Jel ti misliš da je to tek tako lako, a? E, znaš ti koliko godina ja imam? Mama, ja sam menadžer. Ja imam sve zakazano unapred. Ja ne mogu to od danas do sutra. U velikim sam poslovima, razumeš me? Koji si vreti poslovima? Nemoj mene da farbaš, pa ti da si u poslovima, ti bi imao neke pare. Dobro, ajte, dođi sutra. Nemoj da mi zoriš, ko Boga te molim. Dođi popodne, a ja te čekam na stanici. Ne treba meni ništa, sine, od tebe. Samo tražim negde da prenoćim. Ne moraš sutra ni u bolnicu da me voziš. Sama ću, idem prevozom. Evo, vidiš, sad si mi naterala suze noći. Sad ću da skočim u Savu da ih operem. Dobro, ajde, zvaću te kada isplivaš. Ljubi majka svoju bebu. Ode, majkina deća, majkina lepata, majkina najlepša. Gde si, brate, spavaš? Ej, ajde, ajde, buđenje. Ajde, ajde, vodim tebe i Danju na ručak. Slušaj me. Jao, prelepa je. Stvarno, baš je lepa. Evo, prvi nastup koji budem imala ime da je upučem. Kako ti je ovdje? Si zadovoljna? Jesam. Odlično, stvarno. Kako se ponašao prema tebe? Odlično. Svi me čuvaju, paze, svi su divni prema meni i stvarno me svi vole. Sve muškarci. Jel ih zavodiš? Pa, koliko treba. Batica kaže da ima neki kompozitor sa kojom radiš. Batica se zabrinula. On ima? Aj, ima. Batica preteruje. Znaš Baticu? Dole su počeli da pričaju kako se
a da mu više uopšte ne javljaš. Znaš kako, jagnjilo počeo da ludi, sujetan seljak. Ali Adam i ja smo se čuli. Baš sam mu javila za takmičenje. Za koje takmičenje? Za veliko. Reality show na televiziji. Izbor za pevača godine. Čivo, što mi odmah nisi rekla? Pa, nemoj mami i tati ništa da govoriš dok ne dođe polufinale. E, onda kad bude bilo, onda ću ja da im javim. Što da im ne kažem? Znaš ti Baticu i Ljubinu, odmah će ih hteti da dođu. Ne, ja samo hoću još malo da budem sama. Jer posle bojim se da više neću moći. Znaš, posle kad sve to krene, ima da ide kao na traci. Bojim se da neću imati vremena ni za sebe. Momci, danas je veliki dan. Sredio sam nastup. Pet glava, veliki nastup, važan nastup. Slušaj ovako, ovako raspodala. 50 evra tebi, 50 evra tebi, 300 evra dajemo maloj. A meni šta ostane? Mislim da izdelim moje troškove i treba mi za kredit za ovu ratu. Ostano, ti znaš da sam ja za. Slušaj, samo imam jednu molbu za tebe. Ako bi ona mogla kod tebe da bude par dana, da malo smanjimo ove troškove. Kod mene i Galjenki. Mnogo je ljudi spavalo kod nas dok smo imali namještaj. Eh, sedit ću ja i jastuk i ponjavče, ona je mlada, može da legne gde hoćeš, a? Meni to ekstra odgovara, brate. Šta kažeš? A? Vidi, ali kažem, smestio bi ja nju u Hajat, ali moram da skrešem troškove, bar sad u početku. Kad treba da pređe? Pa večeras. Sutra imam čas baleta, u stvari rekreaciju za starije gospođe. Pa evo, nek se ona s njima rekreira. Ej, odvešu ja negde na piće, znaš da... Nema potrebe, smislit ćemo nešto. Ajde, gde je osmeh, veliki dan je došao, ajmo. Evo, ja častim piće, prvi nastup, ajmo, ajmo. Ajmo, a? Ajde. Taman kad smo počeli da se bolje upoznajemo, mi se rastavimo. Mislim, na kratko. Zvuči kao strofa neke pesme. Nažalost, nije. Da nazdravimo. Živjeli. Živjeli. Već sam se bila navikla na ovaj tvoj stan. Da, hteo sam da ti priuštim malo rock'n'rolla, da ti dam neku novu energiju. Kapiram da je ovo premeštenje samo privremeno. Dovoljno par dana. Zbog magacina, taj nam je nastup veoma važan. Ja hoću da budeš tamo gde vežbaš, da te budeš odmorna, da manje putuješ. Ajde da smanjimo troškove. Znaš da nam treba svaki dinar. Ovo je baš lep. Specijalno piće, specijalna prilika. Pa koliko si uzeo za magacin? 300 za tebe. Danje nije nešto. Ja da otplatim kredit, 500 ukupno. Ja sam mislila da je mnogo više. Uvijek je tako u početku. Ali kad saznaju ko si i šta si i koliko vrediš, plaćate suvim zlatom. Lepi nije meni zbog para, nego što me cene tako malo. Što bi bluzeri rekli, if you want to blues, you got to pay the dues. Ne, šta to znači? Svaka lekcija ima svoju cenu. Živjeli. Jel, mala, što što meni da napiješ? A ti si mnogo gadan tip. Jel, idemo? Bilo bi bolje. Postoje opasno.
Aj, molim te, pomozi. Naravno. A, si napunila oko da si mislila da ćeš ceo život da budeš kod mene, a? Ты себя ведешь, как будто мы благотворительное общество. Она побудет у нас до тех пор, пока я ее не подготовлю. Это у нас единственное бабло. Мы не можем выжить только благодаря икре и урокам балета. Не надо лечь в эстраду. Лучше уж сдохнем, чем ты превратишься в наркомана или алкоголика. Гай, ты такая жалкая. A koje su cene i kakva je razlika, čeka Daniele? Ovo je 50, ovo 30, ali ovo je nešto specijalno. Mm. Je li tako, Galji? Da, ovo je Marisol. Crni. Nije od Beluge, od Jesetre. Divlji iz Azerbejdžana. Malo je skuplji, ali... Mm. Uzit ću onda ovaj skuplji. А где она будет спать? На твоей или на моей кровати? Сколько досыпам? 4 мерицы, Галь. Ali imam samo 150 evra, nisam planirala ovoliku kupovinu. Nema veze, donećeš drugi put kad dođeš. Hvala ti. Izvoli. Hvala. Wow, kakva lepotica. Hm? Ovo je Zvezdana. Mlada pevačica. Vežbamo koreografije. Pevačica? Pa ja radim performanse, mogli bismo neki da odradimo zajedno, lepotice. Ne, njena muzika nije ono što ti misliš. Nego? Ja sam folk pevačica. Pa to je fantastično, to je genijalno, neviđeno. Moramo nešto da odradimo zajedno, lepotice. Ekstra, hoću. Javljam se čim osmislim neki projekat, maco. Dragi Danijel. E, ljubavi, Galjenka, srce moje. Ne mogu sutra da dođem na balet sa devojkama zato što imam neke važne goste. Zato ovoliki trošak. I što ti skazali ja zabila? Gdje mališka bude spać? Malinkaj komnjeći. Nije korišteno godinu. Treba dobro da se očisti. Koristit će ti neko vreme. Ti je sredi kako hoćeš. Ti morala prvi da uvatiš. Ti si budila vozača. Morala. A vidi majka šta ti donela. Kacu masti, džak krompira ovogodišnji mladi. Imaš sira, kajmaka. 4 sarmi sam ti zavila, a ređane onako sa suvim mesom u šerpi. Ideš sutra u bolnicu, a? Danas, odmah idem na pregled, oni moraju da mi daju uput, a onda skener sutra. Pa jel ti Rajko nije završio taj skener? Jeste. A znaš prija Goca koliko mora da čeka uput? Godinu i po dana, pa ja bi 3 puta umrla za to vreme, daleko bilo. Sutra kad završi skener, ideš kući. Čekaj,
da vidim prvo šta će da mi nađu. Lakše polupaćeš jaja. 100 sam ti donela. Pa šta će mi 100 komada jaja? Ti, ženo, nisi normalna. Domaća živadinkina. Pa gde da stavim puni frižider od prošli put? Ma izbaci rakiju pa ćeš da imaš mesta. Vidi na šta ličiš. Moraš zdravo da se hraniš. Dođi, majka, da te... Nemoj, bre, majka. Bebo moja, najlepša. Nemoj, bre, ajde. E, sine, ali si izgradio ovaj Beograd za mesec dana? Ko je spavao tu? Pa ja. A ko je spavao ovde? Meda. Koji Meda? Tata Meda, mama Meda, deca Mede. Lepa mi, resine, nemoj da se zavitlavaš sa majkom. Ajde, majka, šta me proveraš kada imam 5 godina? Ja se nadala da je možda neka snajka. Ko zna da li ću da doživim? Mnogo ti se plašim, sine. Ajde. Lepo, to završiš i odeš kući i uživaš. Kako da uživam, sine? Šta ako je nešto ozbiljno? Šta ako ti umrem, lepo mi, resine? Nećeš ti meni nikad umreš, majko. Nikad. Ajde, vidi, vidi, malo si stuširaj, sedi se, jedi, i ja ću da nešto završim pa se vidimo posle. Gde će da ideš, bre? Pa mora da me voziš u bolnicu. Pa čekaj, bre, to nije sutra. Sad, bre, odmah. Ba ti mene uopšte ništa ne slušaš. Sam ti u kolima rekla. Danas idem po uput, sutra idem na skener. Ja ne mogu danas te vozim u bolnicu. Mogu te odvezem, ali ti sama da dođeš, a? Kako sama u Beogradu? Nemoj da me ostavljaš, lepo mire, sine, molim te. Pa kako će ovako bolestne da uđem u autobus? Dobro, ajde, ja ti dam, bre, pare za taksi, a? Nemoj taksi, pa ajde još malo da budemo zajedno, sine, molim te, ko zna koliko ćemo da budemo. Dobro, ajde, dobro, idemo ti, ajde. Ja ću brzo da budem gotova. Idem samo se istuširim gotovo. E, brate, ja sam, slušaj, ništa od mene danas. Upao sam u toliko gužvu, imam neke poslove silne moram da obavim. Nego, slušaj, ovako ćete ti, Danja, organizujete sve, spremate malu za magacin. Preuzimate mi svu odgovornost. A ti da paziš šta radiš. Dobar dan. Daš ti vrlo dobro na šta ja mislim. Leto Rivato, nemoj da me smaraš kad te molim, nema nikakve... Evo, Danje dolaze ove gospođe, brate, moramo da palimo, razumeš, ono, ajde. Gde, bre, da izađete? Ništa nemoj da brineš, to su mi to njom. Sad ti potraje, razumeš, mi smo tu u kojoj. Viću ja s njom, nemoj ništa da brineš. Ajde, čujemo se u kontaktu, smo ćao, ćao. Ček, Nino, Nino, Nino! Doktore, je li ovaj naš, bre, majka? Prođe pored nas, ko pored Turskog groblja. Rade, su počeli. Bre, majka, bre, stojimo ovde već pola sata, mi nikad na red neće da dođemo. Pa izvini, sine, što nisam našla vezu. I za uput, pa sad moraš malo da sačekaš, da se žrtvuješ za majku. Majka, ne mogu, bre, ceo dan uput da čekam. Sve ću, bre, posle da izgubim sve. Pa idi pa se vrati kasnije. Gde da idem, bre, napolju, 4 stepeni, ja vozim kabriju. Glava mi je ovo lika, bre. A šta ću ti ja onda? Aj, sedi ovde i čekaj, neće ovo dugo. Ma ne, neće dugo, vidi koliko ih je. Ma ne mogu, bre, da sedim. Ma evo me, brate, u Sava centru, završavam nešto, evo dolazim odmah. Ajde, ajde. Gde sad idemo, bre, majka? Dole, ali tamo ne čekamo ništa, samo predajemo i ulazimo. Pa to, bre, nema ni u Japanu. Ima kad ti majka kaže, sad ćeš da vidiš. Pa bojim se ovih stepenica. Uzbrdo i nekako, nizbrdo nikako. Ajde. Opet dole. Još jedan dole, ajde. Ajde. Jo. Nemoj na taj donji, uvek stani na gornji i onda neće da se plašiš. Ajde, majka, požuri, ajde. A nemoj. Požuri, brate, kasno. A nemoj da trči. Nije, ajde ovom, ajde ovom. Izvinite, samo ne... Čekajte, pobolu. Pobolu. Bože.
Oprostite, molim se. Izvinite, samo da pitam. Začekajte napolju, prozvaću vas. Ne, ali ne razumete, ja sam došao po uput. Ja ni... Ovde su svi za uput, sačekajte napolju, prozvaću vas, pitajte ko je poslednji, ali, prozvaću vas. Molim vas, kako možete da me prozovete kad ne znate moje prezime? Prezime. E, izvinite, a ko sve čeka ovde? Svi. Svi. Sedi, majka. E, brate, šta ima? Kako to misliš, evo ništa? Pa gde si? Šta? Sine. Čekaj, čekaj čas, molim te. Majka, a gde si ti baš? Da pobegnem. A toga si i plaši. Nije, majka, nemam dometa unutra. Viš, treba da obavim ovaj razgovor, a? Majka, idi unutra, izgubit ćemo red. E, brate, šta? Pa dobro, gde je Zvezdana? Kad ste se razišli? Ništa, ajde, čekaj, zvat ću ja nju sad, ajde. Možda je kod Danja, ajde, sad ću ja nju zvati, okej, okay, ajde, čao. Šta radiš? Sad ništa. Malo nam je sad zatiši, imamo... Sutra najavljenu neku grupu, pa će biti posla preko glave. Super. Znači, bit će para. Kad bi ti opet zapevala kod nas, to bi bio hit. Svi bi došli da te vide. Znaš da hoću. Ima vremena. Nego sad imam druge brige. Koje brige? Ma onako, uopšteno. Jesam li ti ja briga? Nedostaješ mi. I teško mi je. Pa doći ću, bre, pa nije taj Beograd na kraj sveta. Ne, ne, rekli smo ne. Sad moram da se koncentrišem na polufinale. Kad onda da dođem? Ne sad. Ne znam. Javit ću ti ja kada dođeš. Sljedeća nedelja mi je presudna. E, znaš šta? Sad ću da uđem u studio, gubi mi se signal, tako da moram da idem. Ljubim te, pa se čujem. Volim te. Ćao. Ćao. Izvoli. Danja me poslao. A, naš Danjica. Ajde. Jesi i ti balerina? Ne. Mislila sam zbog Danje. Ja sam pevačica. A koju vrstu muzike pevaš? Folk. Super. Ekstra, ej. Dobro, znači pravimo neki spektakl od frizora, a? Da? Gde si, mala? Pa zauzeta si pre pola sata što se ne javljaš. Na ta pitanja ni roditeljima ne odgovara. A dobro, ajde, ne vez. Gde si sad? Koji bre boki frizer? Kakav bre boki frizer? Ma ja sam taj koji odlučio o tvom imidžu, kakav boki... Ti si danas, čini mi si, imao pametnija posla nego da se brineš kako ću ja da izgledam. Čekaj, ti stvarno misliš da ja ne bi došao da sam mogao? A gde si bio? Saslušaj me. Jedino dvoje ljudi koji veruju u ovu stvar smo ti i ja. Nino je lenj i Nertan i... Sve treba čovjek da ga tera. Danja je čovjek iz 15. sveta, njega uopšte ne zanima. Veruj mi, mala. Jedino dvoje ljudi koji stvarno... žele da ovo uspeju smo ti i ja. Nemoj da dozvolim da nam ceo ovaj trud propadne. Okej. Okay. Sad moram da idem, treba da mi peru kosu. Čućemo se kasnije. Mama, ovdje sam. E, gotova sam uzela uput. Pregledao me doktor opšte prakse, rekao mi da obavezno uradim još neke analize, bez obzira na skener, da neće da škodi. Čekaj, kakve analize? E, pa ne znam, sad idemo po spisak. Kakav bre spisak? Ma, savjetovim doktor, kad sam već došla u Beograd da uradim sve što mogu, onda sam mirna sledećih 10 godina. Pa čekaj, ti sutra ne ideš kući. Što, ti to jedva čekaš da mi se otarasiš? Pa nije, majko, ne mogu i sutra ceo dan da budem u bolnici. O, pa ne može to sutra, sine, rekao mi doktor, ne može za jedan dan da se završi. Za koliko može? Ma nedelju, 10 dana, ne više. Taman majka nešto ti skuva. Vidi na šta ličiš, sam si sofuco, da jedeš na kaši. Ajde, bre. Jo. Šta mi vas dvojica radite? To, bre, nije normalno. Ne mogu da verujem.
Ovde valjda svako treba da radi svoj posao. Ti se baviš igranjem, ti se baviš pevanjem, ja se bavim stylingom. Malo smo se uspaničili, ne javljaš se. Pa ne javljam se zato što radim, ne zato što ne želim. Srećom sam se setio ove devojke danas koje nam je pomogla. U buduće, Zvezdana mora da ima svog stilista. Da, ma nemoj, ti ćeš meni da kažeš. Znam da mora da ima u buduće, a do tad sam ja njen stilista. A dobro, šta sad, brate? Šta je tu je? Ono, nema nazad, razumeš? Ako ne valja, uvek ima nazad. Ajde bre, Zvezdana, drhtim ko leptir ovde, ja ne mogu uopšte izdržim. Krasivica. Nema napred, ali nema ni nazad. Vrh, brate. Volela bih da vi pođete s nama. Drugi put večera sam umorna. Aj, nemoj da mi persiraš. Pa šta je bilo, idemo? Meni treba dva minuta da se spremim. Ma kakva dva minuta, nemoj ni dve sekunde. Vas dvojice idite taksi. E pa nemoj ja pare za taksi, ali... Nek ti on pozajmi. Mala, ajmo, treba mi neka žestina. Aj, ponosi.